Godinu dana traje suđenje Miroslavu Miki Aleksiću, učitelju glume koji je optužen da je silovao i seksualno zlostavljao polaznice svoje škole Stvar srca. Dokle je stigao proces? Šta se to juče dešavalo u sudnici kada će optuženi da završi svoju maratonsku odbranu? Koliko će vremena za svedočenje imati žrtve i veštaci? O tome ćemo ovoga jutra sa Jugoslavom Tintorom. On je advokat. Dobro jutro i dobrodošli. Dakle, vi ste advokat koliko žrtava? Ja sam punomoćnik oštećene Milene Radulović i Ive Iličić. Dve? Da. Dobro. Koliko ima ukupno žrtava u optužnici? Ima ih sedam. Samo nisu za ista krivična dela. Znači imate ko odgovara za silovanje i imate gde nije bilo silovanje, već je bilo druga krivična dela protiv polne slobode. U konkretnom slučaju sad kod saslušanja žrtava sud je odredio i krenuo od žrtve prema kojoj je izvršeno najblaže krivično delo. Dakle, ide od pozadi. Je li to uobičajeno? To je odluka suda kojim redosledom će saslušavati oštećene, ali ono što je, ajde da kažem, neuobičajeno jeste da je jučerašnje saslušanje trajalo nekih 3 sata. Treba imati u vidu da se saslušanje tonski snima i da je, dakle, 3 sata branilac okrivljenog postavljao pitanje žrtvi, pitanje za pitanjem. Sad vi izračunajte za 180 minuta koliko možete, na primjer, vi meni da postavite pitanje u 180 minuta, a ja na njih da odgovaram. Dakle, to je 200, 300, 350 pitanja. Svakako da svaka žrtva prolazi kroz sekundarnu viktimizaciju, ne samo kod davanja iskaza u tužilaštvu, već i kod davanja iskaza pred sudom, a imajte na umu i da je puna sudnica i novinara i javnosti, dakle, i da je to jedan veliki pritisak na žrtvu. Imajući u vidu da se radi o mladim devojkama, sigurno da nije lako ono kroz šta one prolaze. Ja sam svestan kao advokat da prosto to mora da se prođe da bi pravda bila dostižna, ali ono što je specifično jeste da je bilo, ajde rekao bih, iscrpljujuće. Zato što nisu sva baš ta pitanja svakako od značaja. Negde se steka utisak u nekom momentu da je ispitivanje samo sebi bilo cilj. Nekada mi branioci imamo neku svoju strategiju, pa želimo da ispitivanje traje što duže, da bi suđenje trajalo što duže. I ako dovoljno pitanja smislite, na primjer 100, 200, 300, 400, a sud vam to dozvoli, vi onda možete napraviti da ispitivanje jednog svedoka traje satima. Ono što je dužnost suda jeste da onemogući svaku zloupotrebu prava. Moj je utisak da je juče bila na delu zloupotreba procesnih prava od strane odbrane. Dobro, doći ćemo do tog jučerašnjeg dana i voljela bih, koliko god ste vi u mogućnosti da pričate u javnosti na tu temu i da nam kažete, ali hoću samo da nas podsjetite, s obzirom da smo mi juče pokušavali da se setimo, jel ovo traje godinu dana ili 2 godine. I onda u tom razgovoru smo shvatili da je u stvari 17. januara izašao intervju Milene Radulović u Blicu, da tome ima 2 godine već. Da je Miroslav Aleksić bio u pritvoru od 16. januara do 10. septembra prošle godine. Dakle, da je mjesec dana kasnije počelo pripremno ročište. U kojoj smo sada fazi tog suđenja? Sada smo u fazi da je Aleksić završio iznošenje svoje odbrane. Iznošenje njegove odbrane je također poseban kuriozitet, obzirom da je trajalo punih godinu dana na 7 glavnih pretresa. Govorio je ne znam koliko sati, ali transkripti tonskog zapisa njegove odbrane iznose, na primjer, 115 stranica A4. Dakle, govorio je o svemu, pretežno o svemu drugome, a ne što je predmet optuženja, ali dobro, ono što se kaže, to je njegova strategija i njegova mogućnost da to na taj način radi. Ono što je sada, počinje dokazni postupak i sada se saslušavaju žrtve, s tim što će se videti koliko to traje. Ja sad opet kažem, ne mogu da pravim projekciju, ali ako ovako, na primjer, napravite ovakvu kalkulaciju. Ova sada devojka koja je saslušavana kao prva žrtva je dala iskaz u istrazi na 3 kucane strane. Ispitivana je juče 3 sata od strane branioca okrivljenog i najavljeno je da će na narednom pretresu 31. januara biti, dakle, ispitivana još dodatno od branioca i od Aleksića lično. To znači, ajde da projektujemo još 3 sata. Sad, ne znam da li razumete da, na primjer, moje klijentkinje, Milena Radulović i Iva Iličić, su davale iskaze na 15 kucanih strana. Ako vi
6 sati ispitujete neku žrtvu koja je dala iskaz na 3 strane, onda sami možete da izračunate koliko će takvim pristupom i omogućavanjem takvog pristupa biti ispitivana Milena Radulović, dakle 5 puta više, to znači ne na 2 pretresa, nego na 10 pretresa, to znači samo Milena Radulović bi trebala da bude ispitivana godinu dana na 6 glavnih pretresa. A zašto tako pravite računicu? Ajde sad vi nama pomozite da objasnim. Sadržinski vama određeni iskaz ima određeno sadržaj. Ne, razumem to, ali prvo zašto pravite da ako se neko ispituje 7-8 puta da će to trajati godinu dana? Objasnite mi zašto je sledeće suđenje zakazano za 31. januar? Zašto imamo utisak da je svaki put razmak između 2 ročišta po mesec i po 2. Da. Samo u specijalnom sudu se suđenje zakazuju, na primjer, 4 sudeća dana i vi imate mogućnost da veće sudsku kontinuitetu čuje i okrivljeno koji iznosi odbranu i žrtva koju se saslušava od početka do kraja. Jeste, evo u slučaju Belivuk-Miljković mi imamo bukvalno svakoga dana. Tako je. Sam zakonik o krivičnom postupku propisuje kontinuitet, ali zbog resursa i nemogućnosti zatrpanosti sudova ne mogu da kažem, pravilo je da jedan glavni pretres ide na mesec i po dana, ajde tako da kažemo. Tako da vi na godišnjem nivou... U svim slučajevima. U svim slučajevima. Vi na godišnjem nivou ne možete imati više od 7 glavnih pretresa po toj nekoj dinamici. Tako da ja mislim da sa tom dinamikom računa odbrana okrivljenog Aleksića i računa da ovo suđenje umjesto nekog optimalnog trajanja, ajde da kažemo godinu i po dana, neki prvostepeni postupak, ovakvim tempom i ovakvom dinamikom pretvorit će se u jedno maratonsko suđenje koje u prvom stepenu neće moći da se okonča bez 4 godine trajanja. Ukoliko sud ne interveniše u nekom pravcu. Znači još 3 godine, jel? Po toj računici. Ali pazite, sud ima po zakonu mogućnosti da fokusira dokazni postupak, da odbije pitanje koje se ne odnosi na ono što su činjenice od značaja za dokazivanje i da negde onemogući svaku zloupotrebu procesnih prava. Ja neću da ulazim u to, sud zna pravo i sud ne radi svoj posao, ali prosto zbog vaših gledalaca da bi razumeli, jer onda će se obeshrabriti svaka žrtva, reći gde ja idem, u koji sudski postupak, ako meni predstoji 5 godina iznurivanja, samo da bi došla do neke presude koja opet može da se vrati na prvostepeni postupak za naredne 3 godine ponovnog postupka. Koliko sve ima ukupno, pitala sam vas koliko ima žrtva, koliko sve ukupno ima svedoka u ovom slučaju? Ima mnogo. Znači, ne bi znao sad da kažem, a da baš pogodim u broj, ali ako kažem, na primjer, da je predloženo od strane odbrane bar 40 svedoka. Od toga je zaočekivati da će biti saslušano bar pola, što kaže da se ne bi povredila prava odbrane. Dakle, to je jedno zatrpavanje dokaznog postupka svim i svačim, da se od šume ne bi videlo drvo, da ne bi bili fokusirani na ono što je, kako to kaže zakon, činjenica označuje za dokazivanje. I to je opet neka strategija koja može da se razume. Ja je razumem jer sam branilac, ovde sam na strani tužilaštva, ali ja znam šta odbrana radi. Ali vi to radite suštinski isto kada ste u timu odbrane, je li tako? Radim, ali imam na drugoj strani tužioca i imam sud koji vodi postupak, koji takve stvari po pravilu prepoznaje i onemogućava. Razumem, ali to je manir u srpskom sudstvu koji očigledno takav kakav je i mi smo na njega očigledno i naviknuti. Slažem se, ali ne bi smeli da se mirimo s time. Ta pitanja gde škripi, gde ne funkcioniše, dakle što mi kao advokati moramo da apostrofiramo, što vi kao mediji takođe, jer smo tu da popravljamo stvari. Da, nadamo se. Dakle, juče ste nam rekli, kada smo se čuli, dakle, da smo za godinu dana uspeli da čujemo samo, evo i sad ste to ponovili, Aleksićevu odbranu, da je Aleksić inače optužen za 4 krivična dela silovanja, od toga 2 u produženom trajanju i 5 krivičnih dela polnog uznemiravanja, od čega su 2 takođe kvalifikovana u produženom trajanju. Recite mi, da li neko od ovih dela može da zastari u slučaju da proces traje predugo? Sigurno da se ova sva krivična dela koja nisu silovanja, realno je očekivati da u nekom trajanju postupka može doći do zastare, pre svega imajući u vidu vreme kada je krivično delo izvršeno i protok vremena do početka ovog postupka. Ja mislim da je deo strategije odbrane i da jedan broj krivičnih dela zastari i da se zato ide da se postupak prolongira pošto potop u svaku cenu. Dobro, ukoliko recimo se vaše projekcije obistine da će trajati, ne znam, još 3 godine suđenje. Ja mislim da će u tom slučaju ceo ovaj postupak predstavljati samo jednu paradigmu nemoći i stanja u kojem se srpsko pravosuđe nalazi.
A u kojem se stanju nalazi srpsko pravosuđe? Pa mislim u jednom vrlo, vrlo teškom stanju to građani osete i svako ko očekuje bilo zadovoljenje pravde u krivičnom postupku, bilo stvarenje zaštite svojih prava u parničnom postupku, zna da pokretanje tog postupka podrazumeva jedno trajanje sa jednom neizvesnošću u pogledu ishoda koje je sve prisutno. Opšta pravna nesigurnost i nejednakost postupanja u jednakim slučajevima jeste nešto što karakteriše srpsko pravosuđe danas, nažalost. Ali kažem, ovaj postupak ima jednu dimenziju dovoljno veliku da demonstrira, dakle, nemoć pravosuđa da u nekom razumnom roku procesuira jedan predmet. Razumem, ne aludirajući na to trenutno da li je neko kriv ili nije. Ne, to neka, samo je to neka poenta utvrditi sistem, i razjasniti neki slučaj u razumnom vremenu. U ostalom, i pravo okrivljenog da mu se sudi u razumnom roku je jedno od integralnih prava, prava na pravično suđenje. Da li postoji mogućnost da neko u ovom slučaju ili okrivljeni ili žrtve podnesu neki zahtev da se suđenje ubrza? Jel postoji neki mehanizam da vi sad kažete mi smo spremni da se ovo, ako postoji mogućnost za tako nešto, da se ovo u narednih mesec dana, znači ispitivanje žrtava, jer treba advokati da ih ispituju, treba gospodin Aleksić da ih ispituje, treba svedoci da se ispitaju, dakle to može da traje u nedogled, da li postoji neko kome možete da se obratite ukoliko je neko zainteresovan za ubrzavanje procesa? To je, postoji, ali to nije neki mehanizam koji je ustaljen u praksi. Znači, ja bih sad mogao kao punomoćnik oštećenik da pišem, recimo, predsjedniku Višeg suda u Beogradu. Dobro. I da kažem, imamo jednu specifičnu situaciju, obzirom na broj žrtava, obzirom na složenost predmeta, obzirom na potrebu da se ipak u nekom razumnom vremenu ta stvar raspravi pred sudom u dokaznom postupku, a svi su izgledi da se to pretvara u jedno razvlačenje koje je samo sebi cilj. Molim vas da se obezbedi, dakle, sudnica u nekim češćim intervalima, kako bi sudija koji sudi mogao češće da zakazuje. Da li bi predsjednik suda u tom slučaju izašao u susret, ne bi da prejudiciram i nije fair da prejudiciram, jer on može da ima obrazloženje, da ima jednako i drugo slučajeva. Dobro, jeste vi to uradili? Vrlo, znači ja to nisam još uvek uradio, jer je tek krenulo sa slušanje žrtava. Svakako da u nekom momentu hoću, jer je to moja obaveza, ali nisam tu neki preterani optimista, jer uvek odgovor može da glasi. Mi imamo dovoljan broj drugih slučajeva koje isto tako... Može i ne mora, jel tako? Koje isto tako, dakle, očekuju da prosto mora da balansira interes svih postupaka i to uvek može da bude odgovor u takvoj situaciji. Dobro, ali pretpostavljam da uvek treba probati, jel tako? Sigurno da ću probati, ali neki drugi delotvorniji mehanizam ne postoji. Da. Prosto... Hoću da mi, sad da se vratimo na početak. Dakle, juče smo videli u medijima aktiviste, ljude koji su došli da podrže žrtve. Bio je transparent, verujemo, Mileni Radulović, jer se u našoj javnosti nekako uvek stavlja to kao prvo pitanje, da li mi verujemo žrtvama, pa treba čak i javno da podržimo žrtve. Dakle, šta se dešavalo sve ispred suda? Ajde, pa ćemo pričati o tome šta se dešavalo unutar sudnice. Da, ja moram reći da sam došao bukvalno 3 minuta pre početka suđenja, tako da nisam bio ispred sudnice, dakle, da sam video se bilo šta dešavalo, ali znam da je Branilac Jakovljević u nekom momentu apostrofirao sudu da je došlo do nekog, ajde da kažem, incidenta, nisam baš razumeo do detalja šta se tu dešavalo, da li je neko reagovao ka nekom od prisutnih koje je držao taj transparent, pa ne, stvarno ne znam, ali ono što ja isto moram reći da sve te neke stvari kada se u sudnicu, dakle, prenose, to za sam postupak nije dobro. U samoj sudnici treba se bavimo postupkom i dokazima koji su na stolu, a ono što meni recimo smeta jeste da je u jednom momentu na pitanje branioca koji opet, dakle, delom pita zbog postupka, delom pita zbog javnosti, jer kad vam je prisutan i sud i javnost, vi ste malte ne ono podvojena ličnost, razumete me, sve što pitate, pitate i zbog toga da čuje publika, ali način da u jednom momentu ide u odnosu na neke odgovore, onako što kaže, unošenje neke atmosfere
sa osmehom ili tako, mislim da to nije ni vreme. Na šta konkretno mislite? Šta se desilo? Ajde, ispričajte nam. Ako biste u nekom postupku zastupali, na primjer, za neko teško krivično delo, na primjer, za ubistvo, svakako da vodim računa, ako dođe otac preminule i kod ispitivanja, da svojim postupkom ili gestikulacijom ni na koji način ne povređujem prava žrtve. Isto tako, ta devojka koja se saslušava juče u svojstvu žrtve, ima pravo na neki svoj položaj i status u postupku koji podrazumava ne samo prava koje zakon garantuje, već i nešto što je nepisano, a to je odnos svih procesnih učesnika prema njoj sa adekvatnom dozom uvažavanja. A to se juče nije desilo. Onoga zašta desilo se, ali je bilo ispada te vrste da ja ne vidim da ikon tu treba ili može da u bilo kojoj situaciji sa osmehom govori ili prati neka svoja pitanja. U tom smislu mislim da to nije adekvatno. I imamo, evo, u Blicu danas, dakle, i članak o tome šta se juče dešavalo u samoj sudnici i kako je žrtva opisivala u stvari šta se dešavalo u toj školi i kakav je odnos Aleksić imao prema svojim učenicima. I sad na samom početku ona je u stvari rekla da je imala, ne znam, 5-6 godina kada je čula od komšinice da postoji ta neka škola glume i da je jedva čekala da krene i da je roditelji tu upišu. I dakle, ona je istakla takođe, a i Milena i Iva su pričale o tome, dakle, da je Aleksić branio deci da pričaju roditeljima šta se dešava na času i onda kaže, kada vam je neko od 7. godine autoritet i slušate ga za sve stvari, tako se ni tada niko nije obratio roditeljima iz straha, a sve to apropo, recimo, priče kad treba da odu na umivanje, on im kaže marš na umivanje. Jel sve dobro piše ovde? Sve vi dobro prenosite, ali je toga toliko da bih ja fokus stavio na jednu drugu stvar. Ajde. Meni je trebalo dosta vremena kada sam moje klijentkinje, dakle, kada sam s njima razgovarao o tome da uopšte razumem dosta stvari, jer ja nisam bio u školi. I oni negde, kada čujete i... Mislite u toj školi? Svedoke koje smo saslušavali tokom istrage, imate da su mnogi rekli ko nije bio u školi. Ne zna kako to izgleda. I ja negde, jučerašnje svedočenje, na najbolji mogući način je, ajde da kažem, naslikalo sve segmente te atmosfere, odnosa poverenja, dakle, povoda i razloga i okolnosti pod kojima neko zadire u sferu intime, zadire u sferu seksualnosti, na koji način, kada, dakle, u kojim koracima koji se daju prepoznati, to je nešto što vam crta svedok i to na pitanje odbrane. Dakle, odbrana je postavljala pitanje, svedok je odgovarao, a prisutni su sve potpunije i potpunije videli tu sliku i bilo im je bliže i jasnije. Kako je moguće da neko tvrdi da je neko nekog seksualno zlostavljao, a da ga nije fizički povredio? To je ono što se u ovom slučaju vrlo teško razume. Mi imamo stereotip silovanja koji gledamo na filmovima, gde od malena to nam je stereotip. Znači, uhvatite i nekog fizički ozledite, iskoristite tu situaciju i izvršite seksualni čin. Ovo nije stereotip. Ovaj predmet je sui generis par excellence. Znači, stvaranje jednog ambijenta u kontinuitetu od decenije sa mladim ljudima u detinjstvu do adolescencije, u kojem periodu u najvećoj mogućoj meri možete da utičete na njih, na kreiranje njihove psihe, odnosa, stavova i oni su tada najranjiviji. I tada su podobniji da ih uvedete u jedan zatvoreni svet, a ta škola jeste bila zatvoreni svet, gde samo ko je deo škole je znao šta se u školi zbiva, da izvan toga nikome to nije bilo dostupno, čak ni roditeljima, taj svet kreirao je, odnosno postoji osnovana sumnja, odnosi se na seksualno zlostavljanje, a da je okrivljeni Aleksić kreirao taj svet, to je notorna činjenica, jer o tome svedoče ne samo 7 žrtava, već svedoči i 15 svedoka koji su saslušani u istrazi. Dakle, niko ne dovodi u pitanje, čak ni on sam, ja mislim u svojoj odbrani, da je on taj svet kreirao. I sad je samo pitanje, da li vi koristeći te okolnosti koje ste sami stvorili, možete da ih iskoristite i da ih zloupotrebite?
I to je ono na koje pitanje sud treba da da odgovor da li veruje žrtvi ili veruje okrivljenom licu. Razumem, a da li postoji mogućnost da mi gledamo potpuno različito svi na jednu istu situaciju? Dakle, ako pogledamo Aleksića, on ne deluje utučeno, on je juče, barem ono što smo mi mogli da vidimo sa fotografija, prijatnog raspoloženja. Verujem da možda nije tako u sudnici, ajde, ali, dakle, je moguće da on čovek... A što mislite da mora da bude utučen? Ako je tačno ono što se optužnicom stavlja na teret, mislite li da taj čovjek bi bio utučen? Ja ne mislim. Pa ne mislite, a ja vidite mislim. Ja baš mislim da bi čovjek koji je učinio neko krivično delo bio možda postiđen, bio tužan i nesrećan zbog toga što je uradio, ja ako ima savest. Ja isto mislim da je to stereotip, imajući u vidu da se ovim poslom bavim ceo život i sretao sam različite klijente. Meni je samo interesantno da mislite da bi trebao bude utučen obzirom na ono što se optužnicom stavlja na teret da postoji sumnja da je krivično delo izvršeno na takav način. Mislite da ako je čovek to izvršio da on nema danas razloga za tugu, jer čim je mogao takve stvari da radi, ako je radio? To ste vi rekli. Ne, pitam vas, jel to hoćete da... Da, na to ste mislili. Ali, dobro, ajde sad da zaboravimo, da ne analiziram ja sad ničije dobro raspoloženje ili loše raspoloženje, nije mi to tema, nego mi je tema da li je moguće i kako se on brani, da li je moguće da on to sve vidi potpuno drugačije? Ne, on se brani sa ciljem da odbrana traje 7 glavnih pretresa i da traje godinu dana. Ta odbrana je sredstvo za ostvarenje cilja. Sama sadržina odbrane je manje značajna. Ja pričam o sadržaju, da, ja ne pričam o vremenskom trajanju. Sama odbrana je manje značajna, ona je o svemu pričala i zatrpavala sudnicu, a ne o nekim stvarima koje su bile predmet optužbe. Sudija ga je nebrojeno puta vraćao na predmet optužbe i opet kažem, ima pravo na to, ima pravo da se brani kako on misli da treba i šta misli da je u njegovom najboljem interesu. To ne dovodim u pitanje ni jednog trenera. Dobro, a da li odbrana dovodi u pitanje neprimereno dodirivanje na časovima glume? To iz njegove odbrane ne možete potpuno da razaznate. On u neku ruku dopušta mogućnost da je došlo do neke takve situacije, ali negira bilo kakav seksualni kontekst toga. Aha. Tako nešto. Ajde, sad sam pokušao u jednoj rečenici to da sumiram, iako je to vrlo teško jer ste vi slušali nešto da više... Pa, ali znate... to vas pitam, da li vam je utisak, iako je veoma teško da vi budete objektivni s obzirom da ste advokat žrtava... Pitam vas, da li vam je utisak da on tu situaciju razume potpuno drugačije? Meni je utisak da on svemu tome svesna činjenice da ne može da negira notorne činjenice u kojima svedoči brdo svedoka. On tim stvarima koje su nesporne daje neki drugi kontekst. I pokušava da predstavi da se to drugačije predstavlja nego što stvarno jeste. Ono na što on nema odgovor, i to je ključni problem, jeste kako 7 devojaka govore različite doživljaje koji se negde u pogledu bitnih stvari preklapaju u neki modus operandi koji je sasvim čitljiv. I ono ključno pitanje, zašto bi 7 različitih osoba plus 6 zastarelo krivično delo imale razloga da tebe lažno terete da si ti uradio nešto ako nisi? On je svoje objašnjenja davao različite vrste u odbrani u odnosu na svaku devojku ponaosob, ali se svodilo u suštini ili da patološka lažljivica ili neka frustracija neostvarene, usled neostvarene ambicije. Dakle, svuda je stavljao etiketu šta je po njegovom mišljenju motiv da ona to čini. Ja negde moram reći da što se tiče takvih kvalifikacija koji su iz sfere ekspertize, da li ima mitomanije, patološke laži ili konfabulacija, imate ekspertski tim koji je veštačio te devojke, izjasnio se tokom istrage da oni tragove toga nisu našli ni u naznakama. Tako da se o tome da li je reč o patološkoj laži ne može pitati okrivljeni u svojoj odbrani, već neko ko je za to stručan, oni su o tome rekli svoju reč. A njegov doživljaj da mu se to radi, jer eto tako, to je nešto što po mom uverenju on nije uspeo da objasni u svojoj odbrani, jer nije ovde situacija ko sad kada jedna osoba tereti jednu osobu, pa vi sagledavate njihov odnos u svoj složenosti, šta bi mogao biti mogući motiv, pa nađemo 3 motiva zbog kojeg bi jedna osoba
Da, ali samo mi objasnite pravno, dakle, kako se ovo vodi sada? Dakle, sedam slučajeva je stavljeno u jedan, jel? Jeste. Tako. Tako je, jer se radi o istom okrivljenom. On čak ima pravo po zakonu da mu se sudi u jednom postupku. Zato što je to za njega povoljnije. Da mu se sudi u jednom postupku, a ne u sedam. Zamislite kad bi mu se sudilo u sedam postupaka, ako potpuno bi imalo drugu dimenziju, svakako da bi postupci brže bili okončani, ali zarad prava okrivljenog da mu se sudi u jednom postupku, ovaj postupak je ovako koncipiran. Da, a kad očekujete da će on lično postavljati pitanja žrtvama? Ja očekujem da će, kako njegov branilac završi, onda preuzimati on da postavlja pitanja žrtvama. Znači, njegov branilac završi svih sedam žrtava? Ne, ne, nego na narednom pretresu 31. januara očekujem da će branilac da dovrši svoje ispitivanje i da će Aleksić da započne, ja se nadam i da dovrši, mada ne bih isključio mogućnost da će postavljanjem pitanja ići za tim da stigne do ona tri sata, koji mu je onako... A što samo tri sata? Je li to samo tri sata ili je to normalno da bude tri sata? To zavisi od suda. U ovom postupku suđenja traju po pravilu tri sata, to je tako određeno od suda. E pa to, dobro, pitam vas, to je tako normalno, ništa nije skraćeno, produženo i tako dalje. Nije, ali sud može da sudi i dva sata, može da sudi i pet sati. Od sudije koji sudi to zavisi. Ovde sudija sudi po tri sata, to je njegova odluka. Ali ono što je lestvica, ajde da kažem, zastavica za okrivljenog kod postavljanja pitanja jeste da dobaci do ta tri sata jer zna da negde na tri sata... Dobro, a jel postoji neka ograničenje u pitanjima? To je problem, što ne postoji mogućnost da ograničite nekog i kažete Jovara, imate sada 45 minuta, postavljate pitanja. U nekim drugim pravnim sistemima postoje pravila gde i odbrana i tužilaštvo trebaju vreme od suda i kažu mi za ispitivanje ovog svedoka trebamo dva sata ili tri sata. I sud kaže ok, imate tri sata. I vi onda morate da fokusirate vaša pitanja, da u ta tri sata poentirate i završite. Ne mislim da se time bilo šta oštećuje ako se i tužiocu da i odbrani da jednako vreme. Dobro, ovde kod nas je to neograničeno. Ovde kod nas je neograničeno, ali ono što je bitno, možete pitati samo ono što svedok već nije rekla u svom osnovnom iskazu, na šta već nije odgovorila u nekom od prethodnih pitanja i ono što se odnosi na predmet dokazivanja i da dovodite u pitanje verodostojnost, odnosno kredibilitet svedoka. To su četiri stvari. Ako ispadnete iz toga, znači ako utvrdim da pitate nešto što je ona već rekla u osnovnom iskazu, ako utvrdim da je već odgovorila na vaše pitanje, ako utvrdim da se ne odnosi na ono što je tema, sud je dužan da odbije pitanje. Dobro, ako hoćete da mi kažete da je juče trajalo tri sata i da ništa od toga nije ušlo u postavljanje pitanja. Pa to ste vi rekli. Pa nisam vam rekla, nego sam vas pitala. Ja kažem da su sva pitanja postavljena i dozvoljena. Suštinski. I poenta je, četvrta stvar, postoji pravo da se preispituje kredibilitet svedoka. Dakle, da ja preispitujem vašu ličnost. I to pravo, opet ne može neograničeno da se koristi, ali imam pravo da ispitujem vaš kredibilitet ako vi svedočite o nečemu. E, ovde se sva ta neka pitanja koje se ne odnose na predmet pokušavaju predstaviti kao da je to dovođenje u pitanje kredibiliteta. Ali mi kao profesionalci znamo da povučemo crtu i da prepoznamo šta je sad osporavanje vas i vaše kredibiliteta kao ličnosti, da ste vi kredibilni da o nečemu svedočite istinito, a šta je nešto što je izvan toga. I tu je sud taj koji povlači tu crtu. Da, evo samo za kraj, dakle, rekli ste u jednom momentu i ja kad sam dobio ovaj slučaj nisam razumeo tačno šta, koliko je on veliki i šta on predstavlja. Dakle, kako je definisano silovanje u zakonu? Pa kao prinudna obljuba. Mislim, ili s njom izjednačeni čin, sad ne znam na pamet da vam kažem, ali suštinski kod silovanja, to je sad malo složeno pitanje. Znate zašto vas pitam? Zato što mi smo se ovde baš bavili tom temom često. I dakle, mnogi će vam reći ne je ne. Je li tako? U svakom slučaju. Dakle, zato me interesuje kroz proces šta je definicija, šta je dovoljno jasna odredba da je neko silovan u pravu. Zakon ne predviđa ništa jasno. Zakon kaže prinudna obljuba. Prinudna obljuba, kako se definiše i kako se ceni, zavisi od sudske prakse i svega drugoga. Vi imate da se kroz sudsku praksu kristališe
koji događaj se može podvesti pod krivično delo silovanja, a to je da je postojao stvarni otpor i sad to morali bi da odredite emisiju jednu pa da... To se sve veštači i dokazuje. A šta su nedozvoljene polne radnje? To sada, nedozvoljene polne radnje, to su, sad ne bi opet mogo na pamet da vam govorim, ali radnje koje u sebi ne sadrže bilo kakvo, mislim, ne znam da li je sada baš mesto da definišem to. Nedozvoljena polna radnja je ako bi vam neko, ajde za vaše gledalce, ako bi neko sad uzeo i stavio nekom ruku na grudi. Ili ako bi neko nekom stavio ruku na unutrašnjost butina. Zato što ako se preduzimaju neke radnje, opet kaže u cilju zadovoljenja polnog nagona, a to nije niti snošaj, niti s njim izjednačeni čin, to je onda nedozvoljena polna radnja. Imate kvalifikovani oblik, a to radite s maloletnom osobom i tako dalje i tako dalje. To je, dakle, seksualno zlostavljanje nižeg nivoa od silovanja. Imate i razne druge oblike seksualnog zlostavljanja, kao što je zloupotrebom položaja, recimo. Mislim, različite... Razumem, ali vas pitam, dakle, šta će se nama promeniti? Evo sad, kako rekla sam malo pre za kraj, ali ide još jedno pitanje. Dakle, bili smo na referendumu, je li tako? Glasali smo neke promene u pravosuđu. Treba da počnu se primenjuju neki zakoni, neki da se pišu. Će nam se nešto promeniti? Ja mislim da smo mi malo u nekim začaranim krugovima reforma. Jeste Venecijanske komisije, je li tako? Ako mislite da će ti zakoni na koje Venecijanska komisija da zeleno svetlo, da odjednom upali svetlo i ovaj reflektor ovako u Srbiji i odjednom da imate osjećaj da ste u Švajcarskoj, neće se to desiti. Nisu samo važni zakoni, važni su i ljudi koji ih primenjuju. A vi da biste u pravosuđu u kojoj ima 3000 sudija i 1000 tužilaca neke stvari podigli za oktavu, za lestvicu gore u kvalitativnom smislu, vi morate da, dakle, unapredite ne samo normativni okvir, već i one koji zakone primenjuju. To su već i smena generacija, to su neki, ajde da kažemo, nove generacije koje opet, ako treba da podignu kvalitet vršenja pravde, moraju da budu adekvatno pripremljeni za to da prođu određene obuke, da prođu edukacije, da imaju jedan sistem vrednosti koji je uređen, sistem karijernog napredovanja koji je predvidiv, da bi negde u takvom sistemu mogli da veruju da će napredovati isključivo kao rezultat svog znanja, svoje veštine i svojih rezultata. Nažalost, to danas nije tako i imamo situaciju da u velikom broju slučajeva mediokriteti napreduju u nekom hijerarhijskom okviru. To onda demotiviše one koji su stvarno kapaciteti u tužilačkim i sudijskim. A to mislite nema veze sa zakonima? Ne, ali onda imate da ih demotiviše jer oni ne veruju da će napredovati u pravosuđu kao rezultat svojih rezultata rada. Takvi ljudi vrlo često razočarani napuštaju pravosuđe i odlaze neki u advokaturu, neki da se bave nekim drugim zanimanjima i vi imate da je takvo stanje unazad ne deceniju, nego više decenija. I kada je to tako 10, 20 godina, evo ja sam 25 godina u pravosuđu, a ja to stanje gledam od kad sam kročio da se bavim ovim poslom, ja nisam preterani optimista i sve čime se bavim i na šta reagujem kada najave svake nove reforme, reagujem kritički da bi negde u detaljima pomoglo da se neke stvari na vreme prepoznaju i koriguju. Ja ne mogu da kreiram pravosuđe i ne mogu iz svoje pozicije da budem ništa više osim jedan mali korektiv, neki glas koji treba da se čuje u datoj situaciji šta valja, šta ne valja i da negde blagovremeno ukaže, jer, ajde kažem, nije sve zla namera. Nije sve kreirano iz zle namere. Nekad i ta zakonska rešenja se rade opet nedovoljno, bez dovoljno analize, bez dovoljno anticipacije budućih mogućih rezultata u praksi. Ne pita se stručna javnost, vrlo često se neka normativna rešenja donose bez da je konsultovana stručna javnost, već se, na primjer, rukovodimo za nekim, ajde da kažemo, populističkim efektom. Kako će to opšta javnost doživeti pozitivno, a ne gledajući koje sve po principu spojenih sudova fatalne posledice može da proizvede u praksi u narednih 5 ili 10 godina. Najgore što mi advokati to vidimo, jer mi te ljudske sudbine gledamo svaki dan i ja težinu i štetu svega toga ja vidim danas šta će biti za 5 godina, verujte mi. I zato zvonim na uzbunu kad mogu. Da.
Pa evo, zvonili ste sad. Da, hvala vam mnogo na gostovanje. Hvala što ste nam ovo sve objasnili i ispričali. Muzika.